Dobro jutro, Denise, tebi i svim našim gledalcima. Tako je, kao što se najavio ovog jutra, pričamo o zadrugarstvu. Naime, prve zadruge u Evropi oformljene su sredinom 19. veka. Prva zadruga na teritoriji današnje Srbije osnovana je u Petrovcu, a Pirotska zadruga ove godine proslavlja 35 godina rada i postojanja. O ovoj temi, ali i aktivnostima same zadruge, razgovaramo ovog jutra sa direktorom Omladinske zadruge u Pirotu, Veroljubom Đurićem. Dobro jutro, direktore. Dobro jutro. Evo, ja sam najavila rad zadruge 35 godina. Nije mala stvar, kroz šta je sve zadruga prošla za ovih 35 godina? Tako je, nije to baš mali jubilej 35 godina uspešnog rada. Za ovih 35 godina ima bilo i uspona i padova. Međutim, treba reći da je Omladinska zadruga uvek poslovala pozitivno, da je uvek uspevala da upošljava od velikog broja do nešto manjeg broja omladinaca. Taj kroz Omladinsku zadrugu je prošlo više od 35.000 omladinaca koji su radili, čak u jednom periodu izdržavali čitave svoje porodice. Mislim da možemo svi biti zadovoljni, i naši nekadašnji članovi, pre svega oni, ali i današnji članovi. Koliko članova danas ima Omladinska zadruga? Zadruga broji sada nešto više od 300 članova, ali tendencija je kada krenu letnji raspusti u srednjim školama i na fakultetima da se taj broj naglo povećava. Tako da je negde prosek članstva otprilike u poslednjih godina od 600 do 700 godišnje. Nažalost, sve je manje posla. Na kojim sve poslovima su angažovani zadrugari? Pa mi trenutno dnevno imamo angažovanih jedva 5 do 6 omladinaca, što je najniži prosek za ovih 35 godina. I nažalost, neke naše pesimističke prognoze od prošle pa i preprošle godine se ostvaraju. Mi smo očekivali da će doći do povećanja posla, nažalost, nema neke tendencije, barem što se tiče ove godine. Tu je sklop različitih okolnosti što do toga dolazi. Ima i subjektivnih, ali više onih objektivnih okolnosti. Kažem, mi dnevno angažujemo sad 4 do 5 omladinaca. Biće u toku leta sigurno više. Problem jeste i gašenje hladnjače Lenada. Tu je bilo dosta angažovano za drugare, je li tako? Ne, hladnjača je krenut će s radom ove godine. Odnosno, ona je krenula, ali to su vrlo mali poslovi gde nema potrebe za angažovanje dodatne radne snage. Međutim, ove godine ona će krenuti sa radom i tu očekujemo da angažujemo malo veći broj naših omladinaca, jer sa hladnjačom imamo dugogodišnju saradnju, faktički od početka rada Omladinske zadruge u Pirot. Očekujemo jedan novi posao koji do sada nismo radili, a radi se o berbi jabuka. U toku su pregovori, na to je posao za avgust, mesec i septembar, međutim, tu bi angažio veliki broj naših zadrugara. Radi se o poslu u Alibunaru, ali gde su obezbedjeni svi mogući uslovi. I dobar smeštaj, i tri obroka dnevno, i dobra zarada će biti najvjerojatnije. Mnoge zadruge u Srbiji su ugašene. Pirotska je zaista imala tu sreću da održi svoje poslovanje. Na koji način ste uspeli da upravo ne budete ugašeni? Zaista mnogo u Srbiji zadruga je ugašena. Prvo smo uspeli da poslovanje, znači ono sve što se dešava oko Omladinske zadruge, svi oni troškovi koji se svedemo na najmanju moguću meru. Mi smo od šestoro zaposlenih u stručnoj službi došli samo na dvoje za sada. Svi drugi troškovi pokušavamo da svedemo na najmanju moguću meru i činimo maksimalne napore da nađemo bilo kakav posao za naše članove. Nažalost, vi ste rekli pravu istinu, mnoge zadruge su ugašene u Srbiji, naročito na jugu. Ovde sada mi smo ovde na jugu, mi i dve omladinske zadruge u Nišu. Ostalo je sve ugašeno. Duše gore je na severu malo bolja situacija, pogotovo što se tiče Beograda. Ali ovde su se pojavile raznorazne agencije koje ugrozile su rad zadrugara, a zadrugarstvo je jedan plemenit posao
gde se angažuju pre svega mladi nezaposleni na privremenim i povremenim poslovima, gde ostvaruju sva prava iz radnog odnosa, ništa im nije ukinuto, čak imaju i zarade bolje nego, veće od minimalca i bolje nego što primaju radnici u pojedinim agencijama, ali nažalost ne možemo se boriti s tim agencijama. I to svakako očekujemo da će biti i bolje u narednom periodu. Zadrugarstvo često i povezuju sa samom solidarnošću. Inače, članovi omladinske zadruge mogu da budu svi od 15 do 35 godina. Direktore, hvala vam najlepše na ovom uključenju. Denise?